da je ljubav, između ostalog, možda jedan od najdelotvornijih lekova. Tražili ste mi da nešto ispričamo gledaocima o četiri elementa: voda, vatra, vazduh i zemlja. A dodala bih i peti element, to je etar. Mnogi negiraju element etar, a etar je zapravo fina nevidljiva supstanca između vidljivih stvari i u njoj i u toj supstanci se kreću svi elementi kosmosa. Ona je fina, etar je fina bezbojna supstanca, pokretljiva tečnost, lakša je od vode i kroz nju se prenosi energija koju šalje sunce. Aristotel, Empedokle i Platon, oni su rekli da je to pratvar koja ispunjava prostor iznad mjeseca i da je to zapravo nebo. Rečnikom fizike, etar postoji kao sredina u kojoj se dešavaju neke pojave u prirodi, recimo energija koju šalje sunce i izrači u prostor. U skladu sa teorijom relativnosti, prostor bez etra je nezamisliv, jer u takvom prostoru ne bi postojala mogućnost za propagaciju svetlosti i mogućnost postojanja prostora i vremena u bilo kom fizičkom smislu. Također, mislim da da u etru se prostire velika količina energije i da se baš u etru nalazi velika količina energije, a to je i Tesla rekao. Ja mislim da ta količina energije upravo je u etru. Moje mišljenje, pošto znamo da voda ima molekule klastre, a pošto je etar nešto lakši od vode, mora da i on ima neke molekule, i ja ću sad u narednoj svojoj knjizi dati etru jedno poglavlje, jer mislim da zemljina osa pravi zapis upravo o etru svakog svog ciklusa. Ova četiri elementa, sad smo to rekli o etru, aj sad da kažemo ova četiri elementa, na kraju ciklusa zemlja mora da dovede u sklad ova četiri elementa. Šta to znači? Da ih uskladi onako kako je to stvoritelj uradio. Znači da se zna koliko u jednoj čestici ima vode, koliko vatre, koliko vazduha i koliko zemlje. Zato mi sada, šta sad radi zemlja? Pa zemlja mora ta četiri elementa da uništi, a onda da ih prestrukturira. I zato imamo poplave, klizišta, uragane, zemljotrese i razne nepogode, zato što je to kosmički princip. Ne možemo mi, ljudi misle da mi možemo to popraviti. Ne možemo mi ništa na to da utičemo. Naprosto zemlja to sama radi, i već sam pričala, pored toga što mora da uskladi ta svoja četiri elementa i naravno etar, zemlja mora da izvrši kvantne promjene na svakom od nas. O tome sam vam već pričala, ja mislim da u prethodnom predavanju, da više ne pričamo o tome i da izgubimo vreme, jer imam mnogo toga da vam pričam. Zato imamo poplave. Zato imamo zemljotrese, klizišta. Jer zemlja sada to dovodi u sklad, i kad sve to uskladi, onda ćemo promeniti frekvenciju. I otići
u Božje polje, gde se očitava program svakoj duši, gde vaskrsavaju pokojnici i gde se rađaju mlade duše. To sam već pričala, iz svake ključne kosti pokojnika rodiće se dve mlade duše, muška i ženska duša, i to su jedan drugome polovina. Evo, ovdje ste mi postavili pitanje da vam pričamo o Severnom polu i Severnjači. Kada Zemlja menja orbitu, pored promjene brzine okretanja oko ose, mase i gravitacije, broja dana u godini, stvaranju novih formi, jer ova brzina okretanja oko ose, vrste uvijek ostaju iste, ali ta brzina utiče na stvaranje novih formi. Onda ta brzina utiče da na molekule vodonika u našem telu, pa nam se menja dužina života. Onda, šta nam još se menja? Kada dolazi do promjene orbite, onda se menja nagnutost zemljine ose u odnosu na ekliptiku i tada dobijamo novu Severnjaču. Sve do sedmog veka prije Novog Hrista, nama je Severnjača bila u Velikom medvedu. Seneka kaže, kada se nebeski svod uzdrmao, onda je jedna zvezda iz malog medveda postala Severnjača. Mi smo sada, ja mislim, negdje oko 23 stepena smo nagnuti u odnosu na ekliptiku. Kada smo kod toga da je zvezda jedna iz malog medveda postala Severnjača, vredno je da pomenem Gordijev čvor. Gordi je bio kralj jedne male zemlje na jugu Anadolije, koja se zvala Frigija, i živo je upravo u vremenu kada smo dobili novu Severnjaču u malim kolima ili malom medvedu. Gordi za mene je napravio najlepšu zagonetku postavljeno vama muškarcima da udovolji vašem egu o vladanju svetom. On je šta je uradio Gordi? Kada je Zemlja, šta se tada dogodilo? Mars preveo Veneru u današnju orbitu. Do tada prostor, znači do sedmog veka pre Hrista, prostor između Merkura i Zemlje bio je prazan i tu se naša planeta, to ćemo sad kroz priču ćete vidjeti, sad ću vam ja citirati i Lepenski vir, šta kaže Lepenski vir, Biblija, sklopit ćemo i Bibliju i Lepenski vir i Atlantidu, vidjet ćete. Tu se naša planeta širila u okviru 12 sazvešća. Od 1495. godine, kada je došla Venera, a ona je iskočila iz Jupiterove glave 40 godina ranije, ali je bila zadržana gravitacijom i nije se znalo. Sveštenici egipatske, oni su znali o tome i oni su učili Mojsija, ali nisu znali kada će se kometa osloboditi Jupiterove gravitacije i krenuti kroz Sunčev sistem. 1495. ona se oslobodila gravitacije i prvo je prišla Zemlji i napravila je veliku katastrofu. Sad ću vam ja o tome sve pričati. A 800 godina ona je pravila problem. Prvo, imala je ekliptičnu orbitu i presecala je prvo svakih 50 godina Zemljinu orbitu, i zato u Bibliji svaka 50. godina je oprosna godina. A onda je naglo počela da preseca svakih 15 godina da preseca orbitu Marsa. I u tim susretima bilo je
bila je velika katastrofa, katastrofa na zemlji. Gordi, on je to zapazio, da je u 7. veku u susret Marsa i Zemlje, Mars je konačno ubacio Veneru u ovu današnju orbitu. I od tada naša Zemlja nema, postala je stabilna. I Severnjača nam je postala stabilna. To je, evo, zato imamo četiri elementa, smo ih doveli u veliki nesklad, jer ovaj naš ciklus jako dugo traje. Traje 2700 godina. Nijedan ciklus u mom radu, ja sam vidjela da nijedan ciklus nije toliko dugo traje. Obično 1500 godina. Recimo, evo, od stvaranja svijeta s Adamom i Evom do biblijskog potopa 1600 godina. To je nešto najviše koliko su ciklusi trajali. A evo naš još 1000 godina više. I onda smo napravili veliki nesklad. I šta je tada bilo? To je bilo 730. godine. Ovo što priča Gordi. Tada je Mars preveo Veneru u ovu orbitu gde se sada nalazimo. I tada smo mi dobili konačno ovu godinu koju sada imamo. 365 dana, 5 časova i 49 minuta. Inače, pre potopa, to nam ostavlja izveštaj, sad ću vam reći kako su išli godine, pre potopa izveštaj nam ostavlja Noje, a donosi nam ga Mojsije. Godina je trajala 300 dana ili je zemljina osa prolazila kroz 10 sazvežđa. Posle potopa dobijamo sazvežđe ovna i godinu od 324 dana. I dobijamo to 11. sazvežđe. 1495. godine, kad je došla Venera i prišla našoj planeti, ona je opet nju pomerala iz orbite i dobijemo godinu od 360 dana. Taj broj od 360 dana mnogo je slavljen kod naših predaka i ja o tome u svojim knjigama pišem. I 800 godina, kažem vam, ona je pravila velikih problema jer je imala eliptičnu orbitu i tek u 7. veku, zapravo krajem 7. veka i početkom 8. veka pre Hrista, Mars u susretu Marsa i Venere, Mars je prebacio Veneru u ovu orbitu. Gordi, šta je Gordi uradio? Sad da se vratim na Gordija i Gordijev čvor, zato što je Gordijev čvor postao sinonim za nerešiv problem. Šta je Gordi radio? Gordi je uzeo ona konjska kola i stavio ih je u hram Zevsov u Gordionu i vezo čvor. I rekao je, izazvao sve vas muškarce, ko odveže ovaj čvor, on će biti gospodar sveta. Svi vi ste tamo išli da odvezujete taj čvor. I naravno niko ne može da ga odveže. I Aleksandar Makedonski kada je prolazio tuda i on je otišao tamo i pokušava on da odveže sa rude taj čvor. Ne može, ali ovaj je znao kako da odveže, da veže taj čvor. Gordi nije mogu da odveže, on se naljutio i isekao taj čvor. Nije u stanju da se iseče čvor, nego da se odveže čvor, a on vas je sve prevario, jer Gordijev čvor na rudi konjskih kola je zapravo nebeska slika malih kola i Severnjače na rudi malih kola. Pa, dragi gledalci, dragi muškarci, pa ko od vas može da odveže Severnjaču? Pa niko ne može da odveže Severnjaču. On vam je postavio tako lepu zagonetku i meni se to jako dopalo. I uvijek citiram to, znači Gordijev čvor je nebeska slika današnje Severnjače u malim kolima. I niko ne može, nemojte više to da pokušavate, niko ne može da odveže Severnjaču. Evo pogledajte sada šta se dogodilo tada.
kada je Mars preveo, kako to znamo? Zašto ja govorim da se mora uključiti astronomija? Ako se ne uključi astronomija i ono što sam vam rekla da je teologija bez nauke slepa, jer će bukvalno da prevede. Evo sad ćete vidjeti kako nam je Biblija ostavila tačno šta se dogodilo tada u 7. veku, kad je Mars preveo Veneru u ovu orbitu u kojoj se sada nalazi. Evo šta sad Isaija nam ostavlja, to je glava 37-36. I šta kada? I tada izađe anđeo gospodovi i pobi u okolo Asirskom 185.000 i kad ustaše ujutru, ono sami mrtvaci. Šta se tada dogodilo? Asirci su došli i opkolili su Jerusalem, jer su hteli da osvoja Jerusalem. I bili su na čistini ispod šatora u onim vozenim oklopima. I kad je došlo susret dve velike planete, dodirnule se njihove atmosfere, stvorili se veliki gromovi i ono gvožđe na tim vojnicima je privuklo gromove i zato ih je sve pobilo. Zato vam ja kažem, bez uključivanja astronomije neće se znati, bukvalno će ovo prevesti, kao Bog je sada ubio ove vojnike, pa nemojte, molim vas. Što bi Bog ubio Asirce sada? Onda šta još kaže nam Isaija? Vidite kako nam kaže. Mi smo tada, znači ovo sam vam već rekla, 1495. godine smo dobili godinu od, pošto je došla Venera, pomerila nas iz orbite i dobili smo sazvežđe Ribe i godinu od 360 dana. I tek ovo sa Gordijem, 730. godine pre Hrista, mi smo dobili ovu orbitu od 365 dana, 5 časova i 49 minuta. Evo kako nas Biblija to obaveštava. Gledajte, zašto morate uključiti astronomiju? To je Isaija glava 38, stih 8. I šta kaže? Evo ja ću vratiti sjenu po koljencima po kojima je sišao na sunčaniku Ahazovu natrag za 10 koljenaca i vrati se sunce za 10 koljenaca po koljencima po kojima je sišao. Nije se vratilo sunce. Sunce je na svom mjestu, nego zemlja se udaljila. I mi smo zato dobili 5 dana više i to je ova godina koju imamo sada. E, tražili ste mi, Leone, da vam pričam o Svetom Đorđu. Znači, kako je rođen mit o Svetom Đorđu. Evo sad ćete vidjeti koliko je ta Venera nama napravila napravila mnogo toga i taj period kada je Zemlja nije bila u ovoj orbiti, nego je išla prema, imala kroz 8 sazvežđa, još ovo da kažem gledocima, da sam to puno puta pričala, ali bolje još jednom da im ispričam. Ako Zemljina osa prolazi kroz 8 sazvežđa, onda ima brže okretanje oko ose, ima drugu masu i drugu gravitaciju i ta brzina ne dozvoljava da se voda emituje u kosmos i stvara se gore vodeni omotač. Pa to vam je, to je centrifugalna sila, ali tako beše? Jeste, pa da. Ono kad, kao mašina kad lepi gore vodu. I zato smo imali, Biblija lepo kaže da smo, da nisu padale kiše i da je bilo dosta rose. I kada imamo vodeni omotač, ja sam to vidjela po Bibliji, vodeni omotač imamo kada Zemljina osa prolazi kroz 8 sazvežđa, kroz 9 sazvežđa i kroz 10 sazvežđa. Taj vodeni omotač je bio veoma osjetljiv. Ako recimo u njega udari neki meteorit, on izgubi ugaonu brzinu sa Zemljom. Zemlja i dalje se okreće, ali njega nema više kod održi, on počinje da pada i nastaju potopi. Potop nije samo biblijski potop. Uvek smo imali potop kada Zemljina, kada naša planeta ima taj vodeni omotač. Taj vodeni omotač lako je rušen. Šta su naši preci? Pa mitovi su puni boginja rođenih iz vode. Pa ko je rođen? Pa to su ti meteoriti ili asteroidi koji su udarali u vodeni omotač,
omotač i rušili ga. Jedina koja nije rođena iz vode, to je Venera. Ona je rođena iz pene. Evo zašto. Pa zato što tada smo imali vazdušni omotač. Vazdušni omotač imamo kada zemljina osa prolazi kroz 11 sazvežja i kroz 12 sazvežja. Venera je došla kad smo imali, ona nas je pomerila, dobili smo 12 sazvežje ribe i vazdušni omotač. Vazdušni omotač, Biblija tako lepo nas obaveštava da posle potopa, kad smo dobili sazvežje ovna, počeli su da padaju kiše. Znači, nema više vodenog omotača. I pojavljuje se duga. Šta kaže Biblija? Poruka je potpuno drugačija, nije bukvalno. Kaže, sad ću da metem dugu u oblacima da me podsjeti da više ne postim potop. Pa i ne može da bude potop. Zato što imamo vazdušni omotač, a ne vodeni omotač. E sad da se vratim ovo što ste mi postavili pitanje o Svetom Đorđu. Prema Herodotu, završni čin borbe između Zevsa i Tifona odigrao se iznad Sermonskog jezera. Kaže se da Tifon leži na dnu Sermonskog jezera. Kada je Venera, to je 1495. godine, kad su Jevreji izašli iz Egipta, tada je došla planeta, Venera kao kometa, prišla je našoj zemlji i napravila je veliku kataklizmu. I završna ta borba se dogodila iznad Sermonskog jezera. I zato se kaže da Tifon, oni su zvali kometu Tifon po kraljici iz tog perioda, Tepnut, koja se zvala Tepnut, i ta kraljica je bila supruga Tutmasa III. Šta se tada dogodilo? Kada je prišla Venera i dodirnula se atmosfere, onda zbog velike gravitacije Veneri kometi su se spleli glava i rep. I iz repa su počeli da padaju užareni komadi kamenja. Našim precima to je izgledalo kao da je kugla pobedila zmaja i tada je rođen mit Sveti Đorđe ubio aždahu. Da je padalo kamenje, evo ja ću vam sada čitati, Biblija govori o tome, evo što kaže, to je knjiga Jozue Nunova, glava 10.11. Kaže, i kad bežahu ispred Izraela, baci Gospod na njih veliko kamenje iz neba i više ih je izginulo od kamenja nego što su ih Izraelci ubili mačem. Onda, sad ću vam reći gdje sam još našla, evo ovako, u Afaki u Siriji. Pao je kamen za koji se veruje da je sama Astrata. I na tom mestu je podignut njoj hram i uvek kada se pojavljivala Venera, onda su se tu održavale svetkovine. Onda veliki kamen gdje je sagrađen Solomonov hram Eben Šetija, također je taj kamen koji je pao u tom periodu. Onda vidite gdje je u Plinijevoj istoriji prirode, u 21. odeljku, druge knjige možemo da pročitamo. Narodi Etiopije i Egipta su vidjeli strašnu kometu, znači to nisu samo priče ili pesnički način izražavanja, kako neki kažu, nego zaista to je istina, to je po celoj planeti bilo, koja je nazvana po Tifonu, kraljici Tepnu, to sam vam već rekla. Kometa je bila zastrašujuća i u nju se nije moglo gledati i ona je bila vezana u klupko. Onda, u Popijohu, u svetoj knjizi Maja,
Kaže se, to je bila propast velika i uništenje, more se uzdizalo i bila je velika poplava. Onda u dokumentima Maja i u rukopisu Trojanu također nalazimo šta se dogodilo te 1495. godine. Kaže, bio je strašan uragan koji je podigao more i da se okean sručio na kontinent. To nam upravo priča Mojsije i ja sam napravila čitavu jednu emisiju koja je na YouTube-u. Šta se dogodilo u doba Mojsija kad je došla Venera? Jedan fizičar, Leyland, on je izračunao, ako bi prišla kometa veličine glave kao što je naša planeta i u susretu njihovih atmosfera, vode bi se digle 4 km. Možete misliti. A upravo tako nešto nam opisuje i Mojsije. Ovo moram sad da ispričam ljudima, da je Mojsije, kako tačno možemo da znamo po Bibliji kada se to dogodilo, Mojsije je ovu borbu između Tifona, to jest između komete Venere i naše planete, figurativno vezao za faraona. I svi su mislili, teolozi, da faraon ne može da se pronađe njegova grobnica, ali su izlazak Jevreja povezali sa faraonom Merneptahom. A to uopšte nije bilo za vreme Merneptaha, sad ću vam ja pokazati kako Biblija i te kako tačne podatke daje. I naravno, šta se dogodi? Arheolozi pronađu grobnicu Merneptaha i kad su pronašli grobnicu Merneptaha, onda su se teolozi zavukli u mišje rupe, a istoričari su odbacili Bibliju kao verodostojnu istorijsku knjigu. A to uopšte nije bilo za vreme Merneptaha. Merneptah je negde kraj 12. početak 13. veka. Nije tačno. Evo sad ću vam pročitati kako Biblija tačno kaže kada je to bilo, da je to bilo za vreme Tutmesa III. Evo gledajte šta kaže Biblija, jer kažu i kako se zvala kometa Tifon. Tu Veneru kometu su nazvali Tifon, a znate po kome? Po kraljici Tepnuta. Zna se čija je kraljica bila Tepnuta, faraona Tutmesa III. Evo šta kaže Biblija. Pogledajte koliko tačan podatak nam daje. Evo vam gde je to. To je prva knjiga o carevima, glava 6 pod brojem 1. Šta kaže? 480. godine po izlasku sinova Izraelovih iz zemlje Egipatske, 4. godine Solomonove vladavine nad Izraelom. A mi znamo 4. godina Solomonova nad Izraelom koja je bila 1015. godina. Jer Jevreji, oni su imali prvo cara Saula, pa Davida, pa Solomona. I to je bilo 1015. godine. I ako stavimo ovih 480. godina, pa mi tačno dobimo 1495. godine da su Jevreji izašli. A vidite šta su radili teolozi. Vezali su ga za Merneptaha. I ne može da se pronađe grobnica. Čak i Tutmes III, to je bilo za vreme Tutmesa III, on nije išao da progoni Mojsija, zato što je bila velika kataklizma. On je ostao u samom Egiptu sa ljudima. On je vojvode svoje slao. Vojvode su jurile Mojsija. Znači, njegova grobnica postoji. Ja ne znam tačno sad, ali ja mislim da je pronađena Tutmesa III. Grobnica, jeste. Eto, vidite kako nam Biblija tačno nam daje koje godine. Nema šta mi da mislim, ali ne smijem da preskočite. Ako ne pročitate ovu glavu,
Prva knjiga o carevima, glava 6, stih 1, nećete da znate kada su izašli iz Egipta. Vidite koliko je ovo. Ovako sad dalje da vam kažem kakve podatke nam daju. Ako mi znamo koje godine su izašli iz Egipta, da je to 1495. Mi ćemo da znamo tačno godinu Mojsijevog rođenja. Kako nalazimo godinu Mojsijevog rođenja? Pa zato što Biblija jasno govori da je Mojsije izvao Jevreje kada je imao 80 godina. Ako na ovih 495 dodamo 80 godina, dobijamo tačnu godinu Mojsijevog rođenja, a to je 1575. godine. Mi znamo te godine šta se istorijski dogodilo. I sad ćete vidjeti kako se to poklapa Biblija i istorija. Godinu dve, znači pre Mojsijevog rođenja, Ahmoze prvi, on je isterao Hikse. Hiksi su bili 150 godina, držali su Egipat. Ahmoze prvi je isterao Hikse iz Egipta, ujedinio Egipat, ali pošto nije imao potomaka, imao je samo jednu sestru i njegov zet je bio Tutmes prvi. Tako dolaze Tutmesi na vlast. Ahmoze je za dve godine umro, na vlast dolazi njegov zet od njegove sestre muž, Tutmes prvi, i oni su imali kćer Hatšepsut. Ta princeza Hatšepsut je osvojila Mojsija. Vidite kako se sve lepo uklapa. Kako nam tačne podatke daje Biblija. Princeza Hatšepsut, ona je usvojila Mojsija i ona je želela da posle smrti njenog oca Tutmesa prvog dođe na vlast, dođe Mojsije na vlast. Međutim, sveštenici, oni nisu hteli da im faraon bude Jevrejin, i princeza Hatšepsut, ona je morala da ga pošalje iz Egipta i poslala ga kod Madijanaca, to je Ahapski zaliv, ja sam o tome mnogo pisala, možete sve to da nađete u mojim knjigama, i napravila sam, imate ceo video jedan šta je bilo sa Mojsijem. On je sa Madijancima proveo 40 godina i on je znao za kometu. Jedan gospodin, evo ja ga sada pozdravljam, mi je napisao ovako, kaže, gle, čuj, Mojsije znao za kometu. Pa Mojsije je bio naučen svoj premudrosti egipatskoj, zato što on je bio posinak princeze Hatšepsut. I ona je njega dala kao posinka sveštenicima koji su ga svemu naučili. On je bio veoma, veoma obrazovan. Prvo, on je napisao 5 knjiga na kojima se zasniva celokupna kultura prethodne civilizacije i naše civilizacije. Dve najveće religije koje mi sada imamo, a to je hrišćanstvo i islam, pa leže na Mojsijevom petokniži. Dobro. Eto, znači, jel vidite kako nam daje prave informacije smo dobili iz Biblije. Rekli smo, znači, da Sveti Đorđe, to je nebeska slika. E da, ovdje ste me 40 dana, samo da vidim da li sam dobro redom išla, da nešto ne preskočim, ali jako bitno sve da vam to sad ispričam. 4, dobro, ispričala sam to. Znači, ovo, ovako, sad ste me pitali da ispričamo gledajocima 40 dana. Zašto su bitna 40 dana? Kada duša napusti telo, ona mora da prođe prvo kroz Božje polje. Tu se sreće sa svojim delima.
iz tog upravo završenog života. Kada uđe u Božje polje kroz portal, njoj u trenutku prođe čitav taj život. I sada ona se vraća kući. Naš dom je peta dimenzija. Znači, mi kao duše s jednim duhovnim principom, naš dom je peta dimenzija. Kako se vratimo kući? Duša je videla šta je radila i ako, recimo, nije ni jedan svoj ranjivi aspekt sredila, jer tačno se zna zašto dolazimo, zašto se reinkarniramo. Ja mislim da ste mi ovdje postavili još takva neka pitanja da ću moći ponovo da pričam. A pričali smo toliko, ali dobro, ljudima je to potrebno da znaju. Kada duša prođe, znači prođe kroz Božje polje, sagledala je šta je radila, ali više ne može, mora da se vrati kući. Na vratnicama je čeka njena grupa. Ako nijedan aspekt svoj nije sredila, duša je veoma tužna. Ali tu su njena grupa, tu je njen anđel čuvar, on je teše i ona se na kraju i smiri. On je uteše, kaže pa dobro, nisi sada, ali bit ćeš, reinkarnirat ćeš se, već si videla i tako dalje. Sredit će se sve i duša se smiri. 40 dana traje očitavanje programa upravo završenog života. Zašto je bitno očitavanje programa? Pa da se vidi kako je duša u tom životu prošla iskušenja koja su je postavljena i da li je rešila neki ranjivi aspekt. Kada duša se vrati kući i kada reši ranjivi neki aspekt, onda je ona presrećna, onda se svi raduju sa tom dušom i njena grupa i anđeo čuvar, jer smisao ovog života je da dobijemo telo za višu dimenziju, to jest, kako Sveti Pavle kaže, da ovo raspadljivo obučemo u neraspadljivost, a neraspadljivo telo je telo od ugljenika C7. Svetleće to telo. I onda tek možemo da idemo u višu dimenziju koju Biblija naziva raj. Zašto je još bitno ti 40 dana? Znači, 40 dana se očitava program. Šta mi dole slavimo? Koji pomen dajemo? Pa mi dajemo pomen našem pokojniku, sa njime zajedno slavimo kraj očitavanja programa njegovog upravo završenog života. Kada duša joj se očita program, onda taj program, postoje biblioteke, svaka duša ima u biblioteci njene reinkarnacije, koliko je imala reinkarnacija, onda, nakon očitavanja programa, onda ona sa svojim anđelom čuvarom kompletan taj upravo završen život, ona prolazi deo po deo. I anđel čuvar kaže, vidiš što si ovdje radila? Ovo si trebalo ovako da rešiš, neko iskušenje, viš nisi prošla tu. Pa onda, ovo si dobro uradio. I tako dalje. Onda čitava grupa gledaju zajedno upravo taj završen život. Onda duše iz grupe također gledaju dole šta mi radimo. Možda nas upravo sada gledaju i kažu, eno Slavica sad priča, nima dole. Kako treba, sad ćemo da vidimo da li će da prihvate da se ponašaju u tom skladu. Duše, nakon, znači kada prođe sa svojim anđelom čuvarom, onda ima pravo da se odmara. Ide da se odmara i nakon toga ponovo se vraća u svoju grupu, uči sa svojom grupom i kaže svom anđelu čuvaru kada ona želi da se ponovo reinkarnira. A onda čuvar ide sa njome, njen anđel čuvar ide sa njome, kaže dušama koje su u šestoj dimenziji, koje imaju, to su Božji sinovi, koji su se specijalizovali samo da prave sudbine dušama. I to postoje Božji sinovi koje prave sudbine
sa teškim ranjivim aspektima dušama i postoje Boži sinovi koji prave sudbine dušama sa lakšim ranjivim aspektima. Kada mi dajemo pomen, važno je da to uradimo nekoliko dana ranije, znači prije nego što se napuni 40 dana. I to je bitno da se radi kod kuće. Zato što duša voli da dođe kuće, da pogleda okolinu, da vidi koliko žalimo za nju, što je nema više, onda ode na groblje da se pozdravi sa telom. Znači, veoma je bitno od kuće otići na groblje, će i ona tamo biti. Znate kako stavimo onaj tanjir? Ovako ga okrenemo, zato što duša zaista dođe tu. Mi je ne vidimo, zato što smo gusto i materijalno. Ona duša je tu sa nama. Veoma je bitno, pa sad, ko hoće to da posluša dobro, ko ne, na nama je, imamo svoju slobodnu volju. Dobro je da se daje pomen sredom i subotom, zato što su otvoreni portali. I duša može da siđe dole. Kažem vam, duša voli da siđe dole i voli da dođe u porodicu i da ponovo bude za stolom sa svojom porodicom. Nakon toga, nakon tog pomena, duša, kažem vam, završava se njeno očitavanje programa. Ona ceo život prolazi, iščitava ga sa svojim anđelom čuvarom. On joj ukazuje šta je dobro uradila, gde je pogrešila i posle toga ona ima pravo na odmor. Dobro, evo ovdje ste mi postavili pitanje zašto je važno pokajanje i oproštaj. Pokajanje, to je gumica za brisanje naših loših dela. Mi dolazimo ovdje, u ovaj trodimenzionalni svet, da bi stekli iskustvo kroz materiju, da se oslobodimo svojih ranjivih aspekata, a to su te loše crte u karakteru, i da stvorimo sebi telo za višu dimenziju. Znači, stvorimo veći broj vibracija. Start svake duše je 3 milijarde vibracija. Da bi doveli do hemijskog procesa, moramo da stvorimo još 3 milijarde vibracija. A kada ih stvorimo, kako ih stvaramo? Pa dobrim delima. Hrist je rekao ovako: ljubi bližnjeg svog kao samog sebe i ne želi drugome što ne želiš sebi. Ako se ponašate u tom skladu, vrlo brzo ćete stvoriti tih još 3 milijardi vibracija, dovešćete do hemijskog procesa unutar DNK, gde je jedan od elemenata ugljenik C12, a to je 6 protona, 6 elektrona i 6 protona, neutrona i elektrona. 666. Biblija govori o 666, pa zato što je tu mudrost. Rešite to. Šta je to? Pa da dovedete do hemijskog procesa da taj ugljenik 666 pređe ugljenik C7, 661, koji ima svojstva da upija svetlost. I onda smo napravili vaznesenje. Šta je vaznesenje? Pa vaznesenje je u stvari hemijski proces unutar DNK. Eto, vidite, dragi gledajci, koliko je bitno da uključimo. Ja dok nisam uključila molekularnu biologiju, ja nisam mogla da shvatim šta je vaznesenje. Da je to hemijski proces unutar DNK. Onda, šta je oproštaj? Da, još ovo pokajanje, to da se vratim. Pokajanje, mi ovdje grešimo. Ali, ako shvatimo da smo pogrešili, onda, zašto je bitno da se pokajemo? Pa da izbrišemo, da naizađemo sa tim delom i da se vratimo kući u petu dimenziju sa tim zapisom. Jer to delo onda nam ostaje i sljedeća sudbina će nam se praviti u skladu sa onim što smo radili u ovom životu, upravo završenom životu. Znači, jako je bitno pokajanje, izbrišite to. Kada možete
da brišete, čovjek mora da bude svestan svog loših dela. Mi, pokajanje je zapravo aktualna sila koju mi moramo da izazovemo. Ako ne izazovete aktualnu silu, pa nećete brisati u svojoj knjizi istinitoj. Jer je sve je fizički zakon. Recimo, sve preko fontanele. Mi preko fontanele u Božje polje, tamo svako ima svoju knjigu istinitu, i sve mi tamo beležimo, svaku misao, svaku reč i svako delo. Ako se pokajemo, ali zaista mora da se pokajete, ako za svoje loše delo vas zaboli ovdje u srcu, onda ste se pokajali, onda znate da ste stvorili aktualnu silu. I ta aktualna sila će preko naše fontanele, kao fizički zakon akcije, otići u nultu tačku i izbrisati taj energetski zapis koji smo mi napravili i vratiti se u dužicu oka, kao izbrisano to loše delo, a onda naša krv svake 45 minuta prolazi kroz dužicu oka, nosi ćelijama kiseonik i hranu i nosi taj energetski zapis da smo mi to izbrisali. Kada dođe u ćeliju, u svaku ćeliju, u svakoj ćeliji se nalazi DNK u vodi. Zašto kažem da je voda jako bitna? Voda ima molekule klastre. I sve što dođe u kontakt sa vodom, ona snimi. I ona snimi sad taj energetski zapis da smo mi sad izbrisali to loše delo. A pošto je DNK u toj vodi, zato postoje slova. U DNK postoji jedan enzim koga molekularni biolozi nazivaju redaktor i on prepiše taj energetski zapis da smo mi izbrisali nešto. I kad je prepisao, on uzme i izbriše u DNK i mi više nemamo to. Znači, kada izađemo, vraćamo se kući, mi to više delo nećemo imati zapisano. Zato molekularni biolozi vide, znaju da taj enzim ide po lancu DNK, piše, briše, piše, briše. Šta piše, briše? Pa piše naša dela, loša dela, a i briše naša loša dela ako se mi pokajemo. Onda pitali ste me šta je oproštaj. Oproštaj je oslobađanje od negativne energije. Jer mi, ako smo na nekog ljuti, onda čim pomislite na njega, narogušimo se. Odmah smo puni negativne energije. E zato je bitno da oprostite. Da se vi oslobodimo, da se mi oslobodimo te energije, a drugo, vi ne znate zašto je vama to napravljeno. Možda vam je to dato kao iskušenje. Možda vam je ovaj to napravio jer je njemu postavljeno da vama napravi iskušenje. I vi sad se naljutite na njega, a on je to uradio da bi vama pomogao zapravo da vi shvatite neki svoj ranjivi aspekt, a taj ranjivi aspekt vam je dat kroz to iskušenje. Zato je veoma važno, opraštajte. Jer ima kod Mateje, mnogo mi se dopada, kaže ovako, da li kod Mateje ili kod Marka, izvinite sada. Ili kod Mateje ili kod Marka, ja mislim da je kod Mateje, gdje kaže ovako, oprosti da bi tebi Bog oprostio pogrešaka svoj. Pazite kako lepo kaže. Znači, neće loša dela, to moramo se pokajemo, nego pogreške. Jer mi živimo u svetu kada ko može da nešto ne slaže ili ko može da se nikad ne naljuti na nekoga ili ko može da, recimo, šta znam, da kažete nešto što ne bi želeli nekoga da ga izgrdite i tako. Znači, to su pogreške. Zašto je to bitno? Zato što lepo to piše, oprosti da bi Bog tebi oprostio.
Znači, ako mi napravimo, primimo taj postulat oproštaja, vidi se da mi opraštamo, e onda će se i nama brisati ta sitna, te sitna dela. To su sitna dela. Ali zamislite ako mi ne primimo to, pa nama će sva ta dela da uđu u zapis i vratite se kući sa svim tim sitnicama. Odmah će tamo anđel čuvar da kaže, vidi ovdje nisi prostio ništa. Gledaj šta si ovdje napravio. Šta sve ovdje si zapisao? Ovoga si izgrdio, ovoga si slagao, ovome si nešto uzeo i tako dalje. Znači, oprostite da bi se nama, primite taj postulat opraštanja, opraštajte, jer ništa nije bez razloga. Sve ima svoje zašto je ovdje u biološkom životu. Dobro. Pitali ste me, ovdje ste mi postavili pitanje, otac Tadej, on je rekao, kakve su ti misli, takav ti je život. Ja bi napravila malu ispravku tu. Jeste, trebamo da imamo dobre misli, da su nam uvijek dobre misli, ali to ne znači, ako sada imamo samo pozitivne i dobre misli, da ćemo imati bajku od života. Nećemo imati bajku od života, ali ćemo lakše proći postavljena iskušenja. Ja tako gledam na to. Znači, ukoliko imate pozitivne misli i ako svemu prilazite s ljubavlju, jer šta kažemo, šta je, za Boga kažemo da je ljubav, je tako. Ali ako imate ljubav, imate Boga u sebi. Ako imate Boga u sebi, onda ćete sve lakše rešavati. Zato je bitno da imamo dobre misli, ali to ne znači da će vam život biti bajka, to da znate. Život je, vi dobili ste sudbinu, vi ste došli sa sudbinom. Ali ćete lakše proći sva iskušenja koja su vam data. Onda ste me pitali ko je Bog, tvorac, stvoritelj. Stvoritelj je večan, nikad rođen, nikad stvoren i nesaznatljiv. Ja bih rekla, za mene je stvoritelj ličnost. Nama neshvatljive mudrosti. Nemamo mi kategorije u mozgu da shvatimo koja je to mudrost. Stvoriti ovo što je stvoritelj stvorio, pa to je, ne možemo mi to shvatiti. Za stvoritelja postoji 72 imena. To sam u prethodnom jednom predavanju vam pričala, nećemo o tome da pričamo, pošto ima još mnogo toga da vam pričam. Ima 72 imena i ovo odmah da vam kažem, stvoritelj je jedan. Isus jasno govori kada kaže Otac nebeski. Otac nebeski, onda misli na stvoritelja. On je jedan, a Božji sinovi i bogovi, oni su u mnoštvu. Prvo, evo, knjiga o Jobu, to je Mojsij opet napisao, šta kaže, glava 38.7. Kada pjevahu zvezde jutarnje i svi sinovi Božji klikovahu. Ne kaže se jedan sin klikovahu, nego svi Božji sinovi klikovahu. Znači ima više Božji sinova. Božji sinovi imaju dva duhovna principa. To je ono sa dva krila. Kako se Hrist predstavlja sa dva krila, to znači da je on uskladio dva duhovna principa. I oni su u mnoštvu. Svako od nas, prvi stepen je da budemo Božji sin. Da uskladimo ovo što sam rekla, dobite veći broj vibracija, napravite hemijski proces, dobite vaznesenje i vi više se ne vraćate u reinkarnaciji. Vi postajete Božji sin. A naredna stepenica je idete ka bogovima. Svi Božji sinovi, zato Biblija govori, bogovi su u mnoštvu i svaki čovjek je potencijalni bog, ali morate prvo da uskladite dva duhovna principa, da postanete Božji sin i sada kroz dva polja Božji sinovi se
usklađuju i oni dobiju 6 duhovnih principa, o tome sam isto pričala, i postaju bogovi. E sad, ovdje znamo da je tu ugljenik C7, a tamo oni su u jako velikoj svjetlosti, nisam sigurna, možda je silicijum, ne znam koji je, opet je hemija neka u pitanju, postajemo bogovi. I to je deveta dimenzija bogovi. E, ovdje sad ste me pitali ko su anđeli čuvari i koja je njihova uloga. Evo, upravo sam vam rekla, anđeli čuvari, to su Božji sinovi koji su uskladili dva duhovna principa, ali su se specijalizovali da rade sa još nesavršenim dušama koje imaju jedan duhovni princip. Kada se duše vrate kući, oni imaju grupe. I to postoji ovako. Anđeli čuvari koji rade sa dušama koje imaju teške ranjive aspekte i onda imaju 5 duša u grupi. Postoje anđeli čuvari koji rade sa dušama koje imaju lakše ranjive aspekte. Oni imaju od 5 do 25 duša. A onda postoje anđeli čuvari koji rade sa dušama odmah koje su se tek vaskrsle. Tek su rođene, to su ko mala deca. Evo sad mi ulazimo u nultu tačku, dolazi do vaskrsenja, a to je iz svakog tela rađaju se 2 duše. Dragi prijatelji, o tome sam vam pričala, rađaju se iz ključne kosti. Tu su 8 subatomskih čestica poređenih u paru. I svako telo, znači svaka duša, ostavlja to. Zato se kaže, on je duša, moja duša. Zato što je ova duša je ostavila u ovom telu 8 subatomskih čestica i sada kada promijenimo frekvenciju i uđemo u Božje polje, onda stupa na snagu kosmički princip koji će da deluje na tih 8 subatomskih čestica i rodit će se 2 duše. Zato Sveti Pavle kaže, seje se telesno, a ustaje duhovno. Znači, mi sejemo ovo telesno telo, a iz telesnog tela rađe se božanstvo, rađaju se 2 duše. E sada, postoje Božji sinovi koji su se specijalizovani da rade sa tim tek rođenim dušama. Te tek rođene duše, one se svrstavaju, ja mogu misliti sada koje su to velike pripreme. Jer 2700 godina nije bilo vaskrsenja, možete misliti sada koliko tela, iz koliko tela će biti rođene duše. I to se mora sada sve svrstavati. Tada se pravi ćelijska struktura oka svakoj duši. Šta je ćelijska struktura oka? Pa to je njihova krštenica. Svakoj duši, kao što mi imamo kad se rodimo ovdje, telo ima krštenicu, tako i duše kad vaskrsavaju imaju svoje krštenice, a to je ta ćelijska struktura oka. O to sam vam pričala šta se beleži u toj ćelijskoj strukturi oka. Postoje, znači, anđeli čuvari koji su se specijalizovali da rade sa tim mladim dušama. Te mlade duše, to su kod deca, oni se nikada nisu reinkarnirali. I njima mora da se simulira telo, da ih anđeli čuvari nauče kako da se reinkarniraju. Jer oni mora da se usklade, da ih nauče da se usklade sa magnetnim poljem zemlje, sa majčinim pupkom i da ih nauče kako da zaposednu telo, a kad zaposednu telo da nauče da napravi spoj s mozgom. Jer to je jako bitno da napravi spoj s mozgom. Jer ako ne naprave dobar spoj, onda neće dobro da osjećaju spoljni svet. Ne mogu dobro da da svoju sudbinu sagledaju. Jer će da čuju svog anđela čuvara, čuju 5. dimenziju, čuju spoljni svet i onda je to
To su psihičke bolesti. Zato tamo postoje anđeli čuvari koji uče baš sa takvim dušama. I tek kad su duše sposobne, onda anđel čuvar odlučuje da li je duša sposobna da krene dole u reinkarnaciju. I tek kad anđel čuvar kaže, može da ideš u reinkarnaciju. A duše tamo hoće odmah da idu u reinkarnaciju. Kao deca, sva mala deca, tako su i te duše mala deca. Ali anđeli čuvari odlučuju kada mogu da idu u reinkarnaciju. Onda postoje anđeli čuvari koji brinu o dušama koje nisu u stanju da se u biološkom životu oslobode ranjenih aspekata. Pa, recimo, kad god dođe u biološki život, ona uvijek napravi isto. Recimo, ubistvo iz ljubomore. Ili ne može da se oslobodi gordosti, ili ne može da se oslobodi gneva. I uvijek uradi isto u tom svom aspektu gneva, uvijek uradi isto. I onda postoji mogućnost da se takvim dušama pomogne. Takve duše se odvajaju na ostrva i postoje i takvi anđeli čuvari koji brinu o tim dušama. Te duše niko ne maltretira, to sam vas već rekla, naprotiv, tamo nema, jer tamo ima samo jedna energija. Gledajte, pogrešno se misli da je u višim energijama ratuju. Pa ne može da ratuje. Zato što u višoj dimenziji ima samo ljubav, samo dobro, samo istina, ne znam sad da vam dam upređenje, ovdje ima dobro i zlo, istina i laž, da, samo istina i tako dalje, samo pozitivno i to. Znači, nema dve energije kao ovdje. Ja sam vam pričala zašto ovdje dve energije. Pa zato što je ovaj biološki život ovdje stvoren na tom polutonu i sad taj sveti duh koji dolazi, ide kosmosom i stvara, on je pokrenut od stvoritelja, dođe na taj poluton i doživi stres i deli energiju na dva. Na celom tonu koji je gore ove više dimenzije doživljava stres i nema dve energije. Znači, postoje i takvi anđeli čuvari koji rade sa tim dušama i tim dušama se ne dozvoli da zaborave svoje loše delo. Sve dok ga ne sagore u sebi. Zato se kaže, pazi šta radiš da ne bi goreo paklo. Jer sigurno da nije lako da sagore taj ranjivi aspekt u sebi. Lakše je da dođu u biološki život i da ga ovdje savladaju. Da ga iskontrolišu. I onda ako ga iskontrolišu, onda će ga izbrisati. I neće ga više imati. Ovdje su me pitali šta je ljubav. Da li ona spašava dušu? Pa rekla sam, ljubav je najmoćnija energija u kosmosu, pa zar za Boga ne kažemo da je ljubav? Ne smemo dozvoliti da naše srce nije puno ljubavi. Ako ste puno ljubavi, imate za bližnjeg, onda imate Boga u sebi. I On će vam pomoći da prevazićete sve što ste dobili, sva iskušenja koje ste dobili da bi prevazišli svoje ranjive aspekte. Sigurno ćete lakše to sve proći ako imate puno ljubavi. Ovdje ste me sad pitali zašto se kaže srodna duša i druga polovina. Između srodne duše i druge polovine velika je razlika zato što srodna duša, to je ona duša s kojom ste vi u istoj grupi, ovo što sam vam upravo pričala. U istoj ste grupi zato što imate srodne crte u karakteru. Recimo, i jedan i drugi imate problem ljubomore, ali različitog intenziteta. Nije svaka ljubomora ljubomora. Ili jedan i drugi imate problem laži, ali nije svaka laž ista. Opet su različiti intenziteti. Znači, srodne duše su u istoj grupi i imaju istog anđela čuvara, dok druga polovina, to je vaša ljubav s kojom ste rođeni istog dana, na dan Vaskrsenja, i imate istu ćelijsku strukturu oka. Znači, imate
istu krštenicu. Samo što u jednoj je rođeno muško, a u drugom je rođeno žensko. Ali imate isti, isto vam je zapisano. Koje ranjive aspekte imate, u kom ciklusu ste rođeni, kako se zovete i piše vam koja je vaša druga polovina, kako se zove, s kojom polovinom ste se vi rodili. Svaka ova polovina, prvo budete deca, to sam vam već pričala, a onda kad vam je dozvoljeno kada vaš anđeo čuvar odluči da možete da se reinkarnirate, onda se te dve duše puste zajedno, te druge polovine, jer to je ljubav. Onda će oni lakše dole u biološkom životu da pređu ta iskušenja koja su im postavljena, zato što imaju svog druga koga najviše vole na svetu. Koji se vole. Onda će oni uz tu ljubav zajedničku lakše sve to da prođu. Našla sam u fizici, ja mislim da fizičari to znaju, što mi se mnogo dopalo, kada u jednom atomu se odvoje, ne, kada u jednom molekulu, izvinjavam se, kada u jednom molekulu se odvoje dva atoma, u ponovnom susretu, Leona, oni se prepoznaju. Vi ste u fizici, kako je to fantastično. E tako i vi sa vašom dušom. Kada se vratite kući, vi prepoznajete jednu drugu. Ili kad završite postajete Božji sinovi, vi onda u raju živite zajedno. I ta ljubav je tako izdizajnirana da nema šansi vi da volite drugu osobu. Vi volite samo tu svoju drugu polovinu. Ali sad, dok smo još kao duše sa jednim duhovnim principom, onda mi kroz sudbinu dobijamo srodnu dušu, da sa njome prolazimo kroz ta iskušenja, pa onda vidite, svega bude i razvoda i svega, to može, ali sa svojom drugom polovinom nema šanse, nikada. Onda ovdje ste me pitali zašto duša zaboravi kada dođe na zemlju. Mora duša da zaboravi, da bi svoje ranjive aspekte rešila slobodnom voljom. Jer mi imamo slobodnom voljom. A sad vidite šta je još stvoritelj napravio, da ne može, nema protekcije. Zašto ste vi rođeni baš, zašto smo rođeni baš u toj porodici? Rođeni smo u određenoj porodici, duše gore znaju. Gde je najbolje da se rode? Zato što spajanjem recesivnih gena tih roditelja stvaraju se svetlosni kodovi koji će brisati, kada vi iskontrolišete neki ranjivi aspekt, oni će brisati. Vi ćete pokrenuti svetlosni kod i on će brisati taj ranjivi aspekt. Ali ako nije slobodnom voljom, nećete pokrenuti taj kod za brisanje. Pazite kako je stvoritelj to napravio. Samo slobodnom voljom, zato mora da se zaboravi. Da vi slobodnom voljom rešavate sve. Samo trenutak, što sam još nešto htjela još ovdje da kažem o toj slobodnoj volji. Da, onda vi možete svaki svoj aspekt svojom voljom da iskontrolišete. I pošto ste kod određenih roditelja, onda vi imate, zbog tih recesivnih gena, vama upravo stvoren svetlosni kod koji vama treba. Recimo duše, kad im se pravi sudbina, duše gore znaju otprilike, starije duše znaju gde bi trebala da se rode i mogu da biraju, da kažu ja ću da se rodim kod ove porodice. Onda kada anđeo čuvar odvede tu dušu kod Božjih sinova koji su se specijalizovali za sudbine, onda ti Božji sinovi kažu da li može ili ne. Zašto? Pa upravo zbog
tih recesivnih gena. Da li će ti recesivni geni toj duši da stvore svetlosni kod upravo taj koji njemu treba, koji toj duši treba, da briše to. I onda kaže, ne možeš da ideš u ovoj porodici, zato što spajanjem tih recesivnih gena nećeš da dobiš svetlosni kod i ti ćeš da staviš pod kontrolom taj tvoj ranivi aspekt, ali nema ko da ti briše. I zato. Evo, to smo, zaboravimo. E sad, sljedeće predavanje, hoćemo da napravimo pauzu malu. Sad ide jedno divno predavanje. Mnogo se radujem, koje je civilizacija duhovno najviše bila razvijena. Sad dolazi jedno divno predavanje.